Zdravo, danas nam je gost Igor Šćepanović, programer. Zdravo, Igore. Zdravo, zdravo. Kako se zove tvoja pozicija u Vjetru? Pa, programer. Ako bi ga prevelo na srpski, bila bi programer. Ako bi ga na engleski, software developer. I radim već, pa nekih 6-7 godina već radim na toj poziciji. Ovde u VSA timu. U kom timu? VSA. Što to znači? Web SQL application. Šta programiraš ti? Evo, ja programiram onu aplikaciju kad ljudi dođu u shop i hoće da sklope novi ugovor i hoće taj tarifni paket, hoće taj telefon, hoće ovo, hoće ono, i to sve treba da se spakuje u neki format, treba da se odštampa, treba da se snime ti podaci, sve to, tako da radim na toj aplikaciji koja sve to obrađuje, melje. I onda mi se izrezamo u timu da naša aplikacija je glavna, svi rade sve i sve dolazi kod nas. Tako da, uglavnom skupljamo sve podatke o korisniku i pravimo ugovore, anekse, i znači to je uglavnom aplikacija koja se koristi u shopu. Odnosno praviš rutine koje to pravi za svakoga? Da. Čekaj, to sad isprogramiraš jedno, mi šta onda radiš ponovo posle? Održavaš, a gledajući koja je dinamika posla u firmi, to samo se nadograđuje, znači imamo svaki mjesec imamo neke nove kampanje, da li su to bile novogodišnje kampanje, da li to bile neke ljetne kampanje ili nešto, sve to potrebno je ispratiti na aplikativnom nivou. Znači ako imamo neke nove tarifne pakete, neke nove bonuse, uslove, neke nove servise, nove tipove ugovora, nove tipove uređaja, nove tipove tarifnih paketa, sve to treba da se nadogradi, plus aplikacija na kojoj radim je poprilično stara, mislim da je pa možda i, mi smo se zezali, slavili smo punoljetnost aplikacije, ona je skoro bila, ja mislim, oko 18 godina, ako ne jače, koliko aplikacija traje. Tako da je tu kod poprilično legacy, jako dosta ima stvari, najdeš u komentaru da je neko pisao 2009. Znaš kao. Ali onda je interesantno te stare komade koda refaktorisati u nešto novo i na tome nakon usputno radimo, pored aktualnih taskova koje. Jesi od uvijek želeo da budeš programer? Pa ne znam. Kako je došlo? Ne znam, znači sjećam se kao klinac, ja sam bio dosta gamer i igrao sam igrice. Koji si godiš ti izvim? 92. I bilo je interesantno, zašto gamer sam, onda sam volio da krekujem igrice, da nazivim čitove i tako te neke stvari. I mislim, ako sam počeo s time, nije bilo interneta, pogotovo u mjestu kada sam ja rođen, Čajnić, tek počeo da je lapona, je bilo interesantno. I onda mi se tako naletim na neke komade koda, onda ne razumijem ništa, onda mi je bilo kao, vrate, da ovo razumijem, kapiram da bi mogo nešto da uradim s ovim, ali nikad mi nije bilo jasno šta je. I to je tako stajalo tu, volio sam da krekujem igrice, da Pa tako si vada počeli. Pa tako se, mislim, tako su svi počeli, mislim, tako je počeo. Jako klinac isto sam to radio. Da. To je bilo na drugom nivou. To je bilo na drugom nivou, ali opet nekako sve to nekako je bilo skoro na sličnom nivou. Ja mislim, do nekog momenta kada je programiranje doživilo ekspanziju na nivou, sve je programiranje. Tako da počelo je tako to i onda sam ja bio u fazonu kao, aha, ovo je interesantno. Onda sam kapirao, okej, šta je programiranje, onda je to bilo priče, ema, to ti je naš kao zeznuto, to ti je ovako, to ti je onako. I bio sam u fazonu, dobro, imao sam i neko kao strah u poštovanja i intrigu oko toga šta li je i kako se radi programiranje, sve to. I onda eto, znaš, kao vremenom i prošlo je vreme, godina od tada, od mene kao klinca koji krekujem igrice i skidam šifre s interneta koje je bilo, eto, mene kao neko programiranje, jel, kao nešto ja tu prčkam, do momenta da sam stvarno uzeo da kodiram neke stvari i da kapiram pojentu i logiku iza toga koja se nakreće. Tako da je to je neki početak, rekao bi, od prilike, rekao da. A u kojim programskim jezicima radiš? U PHP-u, najviše u PHP-u, ali imamo dosta JavaScripta, imamo i SQL-a i uglavnom, mislim, to se na kraju ne dijeli u neke stekove, odnosno mi na VSA radimo sve živo, nismo podijeljeni nešto po tehnologijama, toliko u timovima. Tako da, ali opet interesantno, znaš, i meni za nijansu je interesantnije nego kad se ljudi opredjele samo za backend ili za frontend ili za baze, jeste i to interesantno, da dobiješ dobru ekspertizu iz tog jednog segmenta, ali s druge strane, ovo je zanimljivije, znaš, kad možeš da odradiš task od
jedan komad aplikacije možeš da ga sagradiš from scratch, u smislu da napraviš i dizajn kako će da izgleda i da sagradiš bazu i logiku iza toga da uvežeš taj frontend sa backendom i sa bazom. Tako da onaj, da, cijelo vrijeme zapravo radim uglavnom PHP, JavaScript i onaj, i zanimljivo je poprilično. Viš, PHP, JavaScript i SQL, to je pre 20 godina isto postalo kad se nešto pokušao da se bavim. Time s tim što još sam Visual C++ učio. Ali to su isti, ja sam mislio da to sad ne znam šta... Jeste, pa ne, to se update-uje cijelo vrijeme, mislim, ne znam, ja... Koja sad java je u pitanju? Koja? Koji broj jave? Pojma nemam, ne radim. Ja sličam 2.0, kad je bilo, ko znam, pa moguće, da, mislim, znaš kako, nažalost, mi ovdje radimo sa poprilično legacy kodom koji je mator i koji teško može se update-uje. I onda ga update-ujemo, ono, mic po mic šta može, update-ujemo, tako da sam, ono, ne update-ovam po pitanju dokle je došao, pogotovo java, ali onaj, s druge strane, ne znam, nekako, PHP, ja sam slučajno sam krenuo da programiram PHP, jer s aspekta nekoga ko ne zna da programira, kad kreneš da programiraš, ja mislim da ti isti džavu krenuo, Java, C++, C#, PHP, onaj, na kraju programiraš, jel? Na kraju naučiš ti to, ali na kraju kad sam ja to pukom igrom slučaja završio sa PHP-om i onda sam skapirao status PHP-a u community-u, a to je iz moje perspektive i dalje ko neko, neki piratski brod pun ljutih gusara koji može da reši sve. Znaš kao, on će oboriti Titanic ako treba, koji je ono upeglan i sve super. I onda mi je nekako bilo kao, aha, super, kao, ja, ok, ja sam dio tog tima, ja sam na toj strani, kao ona, jer nekako PHP nema toliko, ograničeno korišćenje, možeš da rokaš šta hoćeš otprilike, mislim to od vajkada, sada naravno ima to ono frameworka koji to onaj okviruju i sve to, ali onaj, ali mi se sviđa ta prljavost PHP-a, pogotovo što je usko vezan sa Linuxom, i onaj, i onda između kao Windowsa i Linuxa, više sam na Linux strani zato što može, naš ono, kao možeš ispod haube da otvoriš, da skopčaš motor Ferrarija u fići, da se zadaš po gradu. Čekaj, recimo, ja programeri izgledaju tako ili drugačije? Kako ti? Ili nekako sam i drugačije zamišljao, mada programeri su... Ne, nisam ti ja dobar primjer, možda... Da, kao možda, znaš, kao ima ljudi koji su ono, full na primjer peglaju javu full i vole da to sve bude kao i sviđa im se i framework kao framework zbog toga što je u okvirima koji su kao i da se zna, ali prosto kad igrom slučaja završiš sa PHP-om i igraš tu igru, prosto tako je, naš kao. Sad se naravno vrijeme promijenilo, naravno sad imaš tonu frameworka i svega toga koje to mnogo pravi modularnije, mnogo kode napredovo i samo programiranje u PHP-u, ali opet s druge strane ona igrom slučaja aplikacija legacy teški, tako da onaj tu je ono ograničeno djelovanje. Reci mi, jel programiraš ili kad programiraš, to znači da si sve vrijeme za tastaturom čukaš ili imaš i delove dana kad moraš da misliš o tome, kad sedneš pa gledaš na plafon pa misliš kako da rešiš nešto ili to mora da ide tak. Pa zavisi, ja sam skapirao da ja u 11:15 imam nalet energije i tad mogu da sagradim kuću, okamalo aplikaciju i sad šta se desi tad u 11:15, to je ključno izgleda. Čekaj, u isto vrijeme onda moraš i dolegneš ili ne? Ne, 11:15 ujutru. Pa znam da, ali možeš dolegneš uveče da bi uvijek bilo 11:15 ujutru, mislim. A, pa nije, mislim, budimo se ono, znaš, budim se 9 otprilike svakako na posao, da, kad god legnem, da, mislim, zavisi kako kada, ali baš neki čudan osjećaj imam, otprilike u 11:15 imam neki nalet energije i tad kao najviše posla završim. Ono, koncentracija kasnije opadne, znaš, ono, posle 2-3, naravno, kao opadne ti koncentracije ili imaš neku distrakciju i sad zavisi, zavisi koliko stvari radiš uporedo, koliko te neko cimaka, je, treba mi ovo, treba mi ono, sve zavisi. Ali recimo da, mislim, naravno da nije to sad, ti sediš kao 8 sati, kao čukaš kod, zaboden glavu, naravno, mislim, praviš pauzu, iskuliraš, razmisliš što tebi što radiš. Mislim, sam radiš, da li se stoji i od čukanja i od razmišljenja kao... A, pa da, od razmišljenja, pa da. Ma da, ma ne, to su one filmske scene, znaš, kao sjedi programir, blablabla, znaš, kao to ne postoji, mislim, to je uglavnom kao sjediš, kao onda, s, dvije tačke, aha, radi, znaš, kao, mislim, sad, ne znam, možda ima nekih supernih programjera koji su pozvani, blablabla, onaj, meni uglavnom ide na ono, dosta razmišljeno, nekad, mislim, znaš, zavisi, i od karaktera čovjeka, znaš, neko kapiram da sjedne i da razmišlja o problemu, ona, jako dosta i analitički
i onda uradi jednu stvar, uradi jednu stvar i bude ispravna. A ja sam malo po tom pitanju drugačiji, ja više volim 4 fejla i 5 uspješan za manje vremena, nego malo više vremena i iz kjeca. Na kraju rezultat bude isti. A Čajniče, to je centar svijeta, centar svijeta, da ga tako predstavimo prvo pa da kažemo da je u Hercegovini. Koji je prvi najbolji? Najbliži je New York i Beograd sa druge strane. Šalim se, ono, da jeste, mislim, ništa nisam slagao, ništa nisam, od većih gradova, kad kažemo onaj što ima tu blizu, to je onaj, šalim se, to je mali gradić od 5000 stanovnika u Hercegovini, da nije Bosna, bila bi Švajcarska, znaš, onaj, zato što po izgledu je baš ono u planini na 850 metara nadmorske visine i onaj, i nekako, samo su naš ljudi, samo ljudi, znaš, kao ostalo sve je cool. Onaj, ludi su ljudi ko struje, tako da onaj, interesantno mjesto, posjetite. Dokle si bio tamo? Pa bio sam tamo do 18, jel? I tamo, pošto ima samo srednja škola, i onda posle srednje škole, posle onaj 18. sam došao ovdje. Došao sam ovdje da studiram i završio sam višu poslovnu informatiku i to me i održalo da i ostanem u BGU i da, jer znam, to je naš iz mene mjesta kad ti dođeš ovdje haos, znači ono... Kako ti je to bilo? Nikoga nisam znao, što je najjače bilo je baš interesantno, ono, prvi utisak mi je bio, ljudi previše pričaju sami sa sobom. Da, uopšte mi to ne kapiramo, znači ja mislim da svi ovdje, znači pričamo sami sa sobom na ulici. I to, ja pričam, da. I to bez pardona, i to, s druge strane, zašto bi imao neko pardon? Šta fali pričat sam sa sobom, poželjno je, hvala Bogu. Ali i kad si u to manje mjesto, znaš, kad dođeš, on to bude, što svi ljudi pričaju sami sa sobom, jer kao, neko ko priča sam sa sobom je lud, kao, u stvari samo nije, nego si ti, ono, ona, iz manje mjesta gdje to prosto nije praksa, i onda mi je to kao bilo čudno, a s druge strane je bilo interesantno što nisam imao stvarno nikoga, i onda je to bio jedan veliki restart, jer sam ja dok sam u Čajniču bio radio hardware, i jako, jako dosta sam radio, radio sam na ekspanziji ovaj, kablovske mreže, onaj, tamo je ono, peo se po banderama, kačio kablove, razvlačio, to mi je bilo baš super pasija, ono, baš je bilo, pošto sam tada ono bio klijent, sam 15-16 godina. Pošto si radiš tako rano? Da, baš mi, mislim, nije bilo za platu, bio sam šegrt nekom dobrom majstoru koji je to jako dobro radio. I on je lemio isto SMT komponente, onaj, na matičnim pločama, i to me onako uvelo u hardware baš. I hardware mi je nekako jako dugo bio broj jedan kao sa tehnološke strane, kao u smislu između hardware i softvera, prije bi bio kao hardware, onaj, jer je mnogo interesantno, znaš, pored toga što ti imaš tu kombinacije, kombinatorike, ti imaš i rješavanje problema kad crkne uređaja i lemljenje i pipavost, i znaš, kao, za razliku na programiranje koje je totalno abstraktno, ovdje imaš nešto kao da ti nešto čačkaš, i bilo je baš interesantno. Međutim, znaš, kao ono, igrom slučaja, mnogo je plaćeni posao kao za programiranje, pa jeste, i sve manje poslova za hardware, sve više rade mašine. Mislim, sad programiranje rade mašine, otprilike, znači... Ja ne mogu shvatiti kako to funkcioniš, uopšte, kompjuter. Mislim, stvarno, mislim, meni nije jasno ni kako mobilni telefon funkcioniš. to. Mislim, razumijem sve to, mogu da kažem neke rečenice, ali da. Kako stvarno taj glas ide tamo gdje ide i... Da, jeste. Pa dobro, mislim, transfer podataka kroz kablove i sve, i to isto je jedna tematika, ali igrom slučaju ja sam radio na rješavanju... Kroz kablove, čovječe. Da, ja sam igrom slučaju radio na rješavanju problema na jako malim matičnim pločama, ono, sa lupom, imaš tipa pincetu koja je ovako, hvataš mali otpornik koji jedva vidiš, treba da ga zalemiš sa ono iglom otprilike. Baš je bilo super. Onda kad sam došao ovdje, ništa, restart, nula. Znači nula prijatelja, nula porodice, nula familije, nula bivši budući djevojaka. Kako si našao, imao si budući dosta sigurno? Djevojaka, ma kakima, ja sam došao kod Kananić pijace, me ostavio ortak, jedan sam se vratio kući do hrama otprilike, znači ono, baš je bio cirkus, ali onaj, trebalo mi je vremena da ja sad kao neko koji ima ono 18-19 godina objasnim nekoga, vidi, aj mene zaposli, ja znam da lemim, znaš kao, i baš je bilo teško da nađem posao. Bi si uspio? Pa jesam, ali na teži način. Mislim, nije na teži način, neki logičan slijed, jer prvo sam radio preko omladinske neke poslove, vuko neke kaučeve i tako sve te neke stvari što se radi, onaj studentske poslove što bi se reklo. I mic posle toga sam se zaposlio u Bus Plusu. I kad je tek počeo projekat. I to je bilo kao interesantno, jer ja pritom ne znam trasu bus, jedne bus stanice otprilike, i kao Bus Plus rekao šta god, kao, i zaposlen se onaj u Bus Plusu, i sjećam se, oni su donosili prvih
tipa 200.000 kartica koje su tada, kao dolaze kartice, ja nemam predstave što se dešava, kao ono revolucionalni projekat u gradu, što zaista jeste bio, odnosno na prethodni sistem koji je bio, ovo kao bilo strava, i, onaj, i kao tu i vidimo oni imaju kao sektor za te uređaje, one bus plus validatore, oni su imali sektor za, za popravljanje toga našo. Jer ku strava, kao zanimljivi uređaj, touch screen, ono, 9 slojeva, matična ploča, ludilo, znači nema šta nema na ploči, ovo lika kidanje, meni to baš kao strava. Kako ja sa njima da objasnim, znaš, kao, ej, aj mene puste, dajte meni to, znaš, ono, CV, radio nešto u Bosni, znaš, kao, ono, uopšte nije primamljivo. Jeste, jeste, pustili da levi što? Jeste, jeste, direktor je bio jako interesantan lik, onaj, i on je i dalje, zapravo, onaj, tu, onaj, tako da, onaj, ja sam tu prvobitno unosio te matične brojeve građana koji otvore, kao, to u bazu podataka, to je bio ko rad u kladionci, ono, hiljadu matičnih brojeva, i onaj, i posle toga kad sleglo se malo, 3 mjeseca prošlo, skapiram ja, možda je moment, i onda je otišao bukvalno kod direktora, rekao, vidi, ako ili ćeš palim odavde ili ćeš me pustiš vamo da volemim, ja bio u fazonu, a kako ti da lemiš ovo ono, i vjerovo mi nekako, ne znam na kojoj fori, bio u fazonu, ajde, idi tamo ono, 7 dana lemi pa će doći da im. I, pa super. Ne, ne, super, strava, strava je bilo, znači, baš mi je dao šansu. I posle toga prošlo 7 pa, dana. Pa tražio si, znaš, mislim. Jeste, jesam, prizivao sam je baš dosta i trebalo mi je nekako, naš, a sad tad bio fazon, ej, sad ću da ga pitam ili šta god, ili da idemo odavde, mislim, nema pojente. Pa, i on je došao nakon 7 dana, kao, oj, ti si još ovdje, kao. I sledeća scena, nakon 3 godine, ja popravio 9.000 validatora, što je u prosjeku sam računao da je svaki onaj validator iz autobusa 3 puta prošao kroz moje ruke u prosjeku, jer su bila nas trojica servisera. Smo popravili sve te validatore koje su ljudi zabadali armature, on, znaš da je bilo na početku, da su ono lomili, kidali, to je bio. I bio je baš challenge da se to popravi. I onda isto je došla tu smjena hardware, softvera, bar iz moje perspektive, i jednostavno je softver isplivo i sa ponudama poslova i sa platama na mnogo veći nivo. I onda sam bio u fazonu, ok, vrijeme da se prešiftam na ovo, i onda sam dok sam tamo hardware, dok sam lemio te onaj uređaje, sam slušao audio failove programiranja. I jer nakon 3 godine popravljanja... To zajedno možete, mislim... Pa vidi, nakon 3 godine popravljanja uređaja, ti, znaš, ja više pipnem ga, znam šta mu je, i da ga zalemiš, znaš, to se više svelo se sve na 15 tipskih kvarova. I onaj, i prosto mi je bilo ono komforno da mogu to da radim i da pasivno slušam, i onda odem, to slušam tokom dana, i onda kući sjednem, ono, onda čukam neki kod, čukam, da bi došao do momenta da isto u toj firmi opet odlazim kod direktora, vidi, znači, naučio sam programiranjem, aj me prebaci na software, ili, ono, ću da palim, znaš, kao, dosadlo mi je ovo, i on bi u pozornu, kako sad, kao to, znaš, kao, šta da radim? I on kao, ajde, kao, idi, znaš. I ja odišao isto tamo i on odišao pitao ovog menadžera, kao, ili se snašao ko ovaj jeste, kao, i tako da prešao. Dobro, vrijedan si, ja? Pa, reklo bi se, vidi, znaš kako, moralo je tako, zato što, znaš, kad dođeš iz manjeg mjesta, ovde, u ovoliki grad, sa ovoliko šansi, bez nekog pokrića, bez nekih leđa, toliko, onda je malo zeznuto, znaš, kao stanice, s druge strane, zanimljivo je, znaš, kao, mislim, kao, nije, sve mi je to nekako neka igra bila na kraju, mislim, i kao, sve mi je kao, ono, usput dešavaju se zanimljive stvari, a, ono, zanimljivo je, znaš, zanimljivi hardware, zanimljivi software. Recimo, djetinjstvo si proveo u tom svom... Da, jeste. Na 850 metara. Najbolje. Na šta, to pustite majka naš ispred vrata, ti ne možeš da odeš nigde, ti si tu ili si onda. Znaš, i kada je gotov ručak, prodare se i ti... Je li ti to bilo? Ja, da, baš super. Ne, onako, kad poradim sa djetinjstvom u većem gradu, koji ne znam kako je, onaj, ali mogo bi da prepostaje, na primjer, živiš u blokovima, ipak možeš da odeš u još jedan blok, i još jedan blok, pa možeš i na Vračar, pa i u Borču, znaš kao sad to. U blokovima nije baš toliko da si iz blokova u blok, pa mislim, otko znam. I da li se drže, jel, ne znam kako ide, da. A ovdje, na primjer, nema, ovdje ti je šuma okolo. I ti ne možeš, znaš, ti si opkružen šumom i ovako je sve na planini, na nekoj nizbrdici, i to je to. Znači, ti imali gdje da si kupati? Ma da, pa znaš, ima rijeka, ima izvor, by the way, znači Čajniče je dobilo ime po tome kao Čajniče. Gdje je voda bila dobra kao čaj, pa da su neki austrugarski putnici tada, što su valjda prolazili, ili turski, sad ne slagaćete, prolazili tuda i govorili kao, a ovdje je dobra voda kao Čajniče, jer izvor vode. Da, pa dobro. Koš, znaš, i dalje možete pije. Ma, pije se koji što i super je. I onda iz tog izvora, kad on završi gore, taj izvor završava u šumu na neku veliku livadu, i tu je iskopan bazen, olimpijski veliki bazen,
i ti ne možeš da veruješ, unutra je ono zelena voda, ovako u sred šume imaš kao bazen, izbetoniran, sve full, a okolo sve šuma. I onaj, i baš kao strava. I mi smo se tu u klinici kupali, ono, voda minus 60, znači ono, padaš u kocku leda, otprilike, napolju plus 60, skačeš. Ne znam kako iko normalan ostao stvar, da li, onaj... Ta hladna voda... Hladna voda jeste, dobro. Je, mnogo je dobro. Jeste. Da se ne tuširaš slučajno hladnom vodom. Ne tuširam, da, to sam trend ovo, ono, Hoffman, da, smo Hoffman, da. Mi vam ubo snimali Hoffmana prije nego što smo znali da li postoje, otprilike. Onaj, da, jeste, mislim, sad, ono, ljeti se tuširam hladnom i stvarno radi, stvarno ima. Nešto radi, ne znam, meni je, uvek mi je mjesecima, ne znam, već možda i godinu dana se tuširam hladnom. Jel, ozbiljno? Da, i nikako se naviknu, svaki put mi je opet. Ali posta mi je mnogo dobro. Pa jeste, mislim, znaš, kako kad staviš zadovoljstva koja možda imaš tokom dana, daj mi taj topal tuž, brate, pusti me da uživam, bar malo majku, znaš, za to onda bi ja trebao da sručim hladnu vodu na sebi. Ali ima taj moment, ono, kad se kupaš pa dođe do momenta da otrniš sav i onda se nekako stresaš se i ja počnem se smijem, ne znam skoga, kao, aaa, i to je valjda neki, ono, dopamin koji ima dugačak release ili šta već. Tako nešto, ne znam dobro. Radi, kupajmo se, da. Slušaj, imamo standardno pitanje jedno, da opišeš sebi u pet reči, pet pojmova, pet stvari koje govore o tebi. Polako. Nije ovo što je obavezno, samo to je stvar. Da, imam odgovor. Znači, ja sam bor, kao drvo, crna čokolada, sok od naranđe. Ja sam preko 1000 metara nadmorske visine i šta sam još? A vragolan, valjda, jel tako? Vragolan. To će dupati jedan veliki spektar naš gluposti koje radimo, zbiljke. To sam zaboravio, da to sam ti kažem vragolan jedan i to svi vidi, evo zaboravio. Evo, voliš da jedeš? Jako, i vidi, sad sam napunio 30 godina, znaš, imam 31 i samo se pročepio neki novi segment uživanja u hrani. Ja ne znam sad, jel to dopaminska zavisnost uživanja u hrani ili su godine, ali što sad volim da jedem, znaš. Šta voliš da jedeš? Pasta sa vrganjima i gamborema. Našao sam neku... Vrganje i gambore, to nisam još... Ne možeš da vjeruješ. Ima italijanski restoran, neđe na Dorčilu, nešto je Italija kao, ali nije kao i, nego it, Italija kao. E, oni su na ćošku, onda imaju mega vrhunsku, znači pastu sa gamborema i vrganjima, ubija. Jaš kao, volim kao morske plodove, a volim vrganje jer mi je to... To je ta šuma, to je ta naš preko 1000 metara nadmorske visine i ona i ova kombinacija je bila dobra. Šta ti voliš da ješ? Au, to je teška stvar. Volim da jedem ljuto. Uf, ja isto, da. Da, jeste ljuto. I volim meso, sad prestajem da jedem meso, nešto škodi mi moje godine, valjda to. Da, jeste zeznuto svartu, da, i zavisi kako meso i sve. Volim da dinstam junetinu, na primjer, ribić. Ne za zar se ti uopšte. Ne. Znaš, na primjer, 3-4 sata kad niste. Ništa, samo ga posolim, samo da je dobro meso. Da. To me uglavnom zanima da posolim i onda da jedem nešto ljubo. Jeste, pa nema greške, čini se dinsta 4-5 sati, tu nema greške. Znači, tu kukuruz da staviš 4-5 sati, bit će to. Mora da bude neko meso naš sa nekim ligamentima, da se oni istope tamo. Aha, dvoje. Već sam ugladio. A koliko ljuto voliš da jedeš? Kao strašno ljuto? Pa vidi, strašno ljuto sam probao 2-3 puta i to je bilo one neke takmičarske, one paprike neke iz Meksika, ne znam odakle su one. I ona je bili smo na jedrilici i ono jedrenje i sad naš 10 guntana na jedrilici, više ne znamo šta ćemo od sebi, upecali ribu, pojeli ribu, imamo ono gajbu, pive, popili, pjani, više ne znamo šta ćemo i aj šta ćemo, aj jedemo paprike. I onda smo, da, super, i onda smo rokali te paprike koje su onaj nešto milijarda tih nekih stvari. Da, pa to je ono, mala trunka, ono, salijete, znao, i ima i to nešto, to neko, to dejstvo, ko to hladno tuširanje, meni tako djeluje. Ona paprika kad te sastavi, znači ti si u fazonu, znači ono... Meni je to interesantno, da kao jedeš tako paprika, mislim da jedeš, razumim da se skupimo pa da probamo ga. Ozbiljno. To mi je jedeš. Daj. Pa to kao probaš, a to je onda posebno, to mi nije iskreno. Da, nije iskreno. Posebno iskustvo nekako. Jeste iskustvo, da. Čitam neke recenzije tih nekih ljudih paprika, ima neki tip u Loznici koji ih gaji i onda šalje sa raznim ljudima i ima neki jedan na Facebooku koji stalno kad dobije novu papriku, onda on radi recenziju.
I znaš sad on? Znači što ne znaš kao, znaš kao ovo je dobro. Znaš kako je precizan, znaš kako ide po stavkama sve. I glavno mu je fora kao koliko ga peče stomak posle obroka. I kao 2-3 sata. Ako... Odlično, odlično. Nisam znao da to postoji kod nas i fascinantno mi je u kom pravcu ide onaj ljudsko društvo. Odlično je čime se svi ljudi bave danas kao i svi su po zonu ovo moje najbolje. Kao naš od momenta da nemam pojma to kao evo imaš u Srbiji lika koji pravi recenze za paprike do momenta da ja sinoć na YouTube gledam lika koji uzgaja farmu crvenih mrava. I on ima storytelling na nivou ti bre znaš svakog mrava po imenci, znaš koji im je gazda, koji oni imaju, ne možeš da vjeruješ, oni rade, to su kao akvarijum je presječen na pola ovako i on ih stavi gore i stavi im tu zemlju nešto i pusti koloniju da oni izgrade svoju ono dvorac, ti ne možeš da vjeruješ. Oni upadaju unutra, kopaju, onda zna se gdje je ostala, zna se gdje je groblje, zna se gdje je valjda kraljica, onda čak imaju mrave koji fejkuju da su mrtvi, da ne bi radili, kad su mrtvi kao prevrnu se i leže i onda ovi kad ne iđe kad vidje ovaj mrtav ništa onda ga nosi na groblje i sad imaš groblje i tamo to na mrtvi mrava i onda on, taj lik, pa znači stavi kameru i urate bleje i čeka tog mrtvog mrava da će se mrde malo, da se mrde kao vidio sam to reći. Odlično, super, super. Čekaj, jednu koloniju ima tako i ti? Ima jednu, on ima 101 koloniju, kapiraš. Pa mu se desilo da mu se je slučajno napravio propust neki na tom akvarijumu, pa mu jedna kolonija crvenih mrava izašla. Oni kad ujedu, oni baš bole, znaš. I onda mu izašla cijela jedna kolonija mrava. Znaš, onda sam gledao lika koji ima, otešao je tipa ono, u prodavnicu, neku ribarnicu i kupio jastoga. I sad, ne znam, nekako ja imam baš puno empatije, nekako imam više empatije prema morskim životinjama nego ovim vama, ne znam zašto, glupost, ali to. I sad, jastog sa onim štapom, sa kljovama, kao ono. Kješnim. Da, i zavezano mu selotep, ti zamisli sad ti blejiš u onom akvarijum, tamo čekaš da te neka budala kupi i skuva, znaš, kao baš dosadno. E, to je strašno. Nekako, znaš, i to se dešava vjerojatno i sa kravama i sa svime, ali nekako ga ne vidim, ja ne vidim kravu mesari živu. Ne vidim živu. Dobro je, znaš, ali kad uđem u ribarnici vidim živog jastoga koji, brate, šta bi radio da je namorao on blej, ono, i opusti mu bar te kljove, nek se zezna, znaš. Nekako žao mi ga. I ovaj brate kupio tog jastoga, opustio mu kljove, napravio mu vibe u nekom akvarijum nenormalnom i on se zove Simon, Lobster Simon, tako nešto, nemam pojma. I onaj, i prati njegov napred, ti ne možeš da vjeruješ, znači to on je procvjetao, počeo da ima neke svoje fore igre pa da zatrpava, pa onda vrši nuždu s jedne strane pa je nosi na drugu pa zatrpava, pa napravi sebi kuhinju, pa napravi, pa jede, pa onda šta voli, ovaj mu daje suši, mu bacivo, pa mu bacivo neke morske plodove, drugi, show, i cijeli YouTube kanal o tome. Vi stvarno može čovjek da se bavi programiranjem, može čovjek da se bavi uzgojem kao spašavanjem ona jastoga iz prodavnice ili ona recenzijama paprika, što isto kođe jako interesantno. Reci mi, jesi jeo onu pastu sa tartufima, onim crnim rendrem, yes. Onako da dobiješ one gomilu njih listića od ovih? E to nisam. Nisam ni ja. Nevjerovatno. Da. Znaš koliko mi se jede i nikako? Ja jesam imao sa tartufima i onaj djevojka kupila tartufe i mi kao aj napravimo neku ono domaćinsku pastu i onda ja uzmem te tartufe bre skrco cijelu onu jednu koficu bre tih tartufa, to je jako... Prijako. Znači podriguješ kasnije 10 dana na one tartufe, oni imaju baš jako onaj... Podriguješ na skup. Da, podriguješ skup podrig, da. Društveno prihvatljiv. Onaj, ali su dobri, ali samo ga treba dozirati. A ja naš izbos ne volim krkanluk, naš, volim se ja puno mesa, puno svega, da naš, nisu tartufi za mene. Naš, sve što je to malo pikolo, a to ne. Nekako to... Jesi jeo pečenog vola? U, jesam. Tako jes, da, jes, jes, da pečen i vola na vašaru, mislim, to ako nisi, znaš, nisi bio na vašaru, nema. Reci mi, je li ti dobro u životu? Kakav je život prema tebi? Život je odličan, život je toliko luda, ja ne mogu da verujem šta će se desiti. Ja uopšte ne mogu da verujem sebe ono, sa 60 godina. Ne znam šta ću da radim sa 60 kad radim ovo sve sa 30 otprilike. Nekako, s druge strane, naš, kao ta ekspanzija otkrivanja života i promjene, naš, od puberteta do nekog snalaženja životnog, do momenta sad koji imaš 30 godina, pa malo stanem pa se zapitam, pa Bog te mazo, šta je ovo sve? Znaš, kao, šta je ovo sad, kao, ja legnem, spavam, probudim se, sunce izađe, onda izađe mjesec, onda kao, pa i onda kiša padne, udari grom. Znaš, sad sam u toj fazi, ali ide jako dobro i sad ono što pokušavam je malo da
da nađem bolji način da odmorim, znaš, jer bavajući se sa dosta aktivnosti, onaj, mimo regularnog posla, onaj, uzima svoj, znaš, moment taj da nekada mi je bilo mnogo lakše da kao sjedem i skuliram kao hao, odmorio se sad kao mogu da nastavim. Sad mi nije dovoljen odmor na nivou fizičkog da ja sjedem kao da odmorim, nego mi treba neki mentalni odmor na nivou kao da ona iskuliram, a sve toliko brzo nekako, znaš, kao ono, društvenih mreža do i poslova i taskova i kretanja ljudi po gradu i dešavanja i svega, tako da onaj, treba naći taj neki moment. Kako ti odmoriš, majke ti? Kako ti odmaraš? Ja, znaš kako, ja se ni ne umaram pretjerano, pravo ti kažem, da. Ali odmaram je kad pišem. Ja se time bavim, inače. Da, znam. To me jako odmara. Mislim, to me i umara i odmara jeste, u isto vrijeme. Da. To jeste, kapiram, baš je to, ulaziš u to, znaš, kao, i bacate kapira mimo svijeta. Bacaš sam sebi. Da, mimo svijeta, da. Ali imam i dosta trenutaka da gledam u plafon, koji su mi mnogo važni. Znaš, i trudim se da ispraznim mozak. Nekad to sam vremenom shvatio. Da nekad stano mislim na jednu stvar i hoću da je rešim. Mm. A onda posle i pustim. Znaš, pustim, trudim se da je pustim skroz, znaš, teško je, nije to. Ma, te je lako, bre. Uvek ono ostane kao ti se praviš da si je pustio, pa ostaviš od, ne, mora da se pusti. Ma ne, važi, da, mislim, taj moment kao, znaš, kao neko ti kaže, pusti, da, pusti ga ti, brate, znaš, kao, ajde, znaš, mani me. Ali dobro, ne znam sad, znaš, kakve su te aktivnosti na društvenim mrežama, koji je, znaš, kao, imaš ono novine, da YouTube reelovi, brate, YouTube shortsi, pakao, ono, pakao. Teško je to, teško, mislim, jedno vrijeme sam scrollao mnogo i TikTok sam stavio isto, svašta. Počelo da mi ometa koncentraciju. Ma gdje nije, da, to baš. Znaš gdje se odmaram u teretani, kad radim kardio? Jedno vrijeme sam uzem pa gledam kao neki video dok radim kardio, a onda sam počeo da mislim na mišiće, šta rade mišići dok ja to radim, šta mi radi srce, gdje krv ide. Onda sam počeo da mantram nešto, ali mantram kao 1, 2, 3, 4, nađem neki ciklus pokreta. I onda 1, 2, 3, 4, jeste kardio. To je meditacija, mislim, vjerojatno to neka vrsta meditacija. Jeste, sigurno, kardio i ta repeticija jednog tistog pokreta, znaš, ali to nije samo repeticija moždana gdje ti ležiš i razmišljaš o tome, već to je repeticija pokreta koja te ono pravi kao, znaš. Meni je to na bajsu, na primjer, ono, kad cijepam bajs, kad vozim jako dugo, ono, bude u fazonu, samo ideš i toliko te tako, samo ti kao ono smiri, totalno, da, jeste. Ali ono, da, šta je porašto na društvenim mrežama, to je takva ekspanzija smiješnih videoklipova. Znaš, ono, radim si imao CD smiješni klipovi, a sad, brate, ja ne znam, ti sad kreneš SMS, mene samo čudi kad će da ubace story u SMS, znaš, kao ono, reelove u SMS, da ne može ništa. A ono, zanimljivo, znaš, kao leti, nešto pada i ti joj ćeš da vidiš zašto je palo i onda prosto, ona je baš zna da se pretvori u endless scrollovanje. Onda što sam primetio, da je baš kao, znaš, kao nije stvar, to je nova stvar koja se dešava i čovječanstvu i nama, koju mi nismo stigli uopšte da prihvatimo, sagledamo ili da uopšte pričamo o njoj. To besumučno scrollovanje, kapiraš, koje postaje problem većine ljudi u velikom broju i pravi distrakciju i umaranje i mozga i svega i manju produktivnost i sve to. Tako da, tek sad, na primjer, baš sam nešto tako gledao po YouTube-u i tek se sad pojavljaju neki klipovi, o, tako nemam pojma, ili je moj subjektivni, znači da sam ja to tek sad skapirao, ali onaj, o tim dopaminskoj zavisnosti na nivou, a, znaš, kao još ovo da vidiš, i odmaranje, znaš, i onda imaš ono sad ti par likova koji ono sa nekim predlozima kako rečarđovati taj moment, kao te energije i svega toga, do momenta kao je jedan dan odvojiš bez telefona, bez mreža, bez ičega što ti daje to instant zadovoljstvo, znaš, kao da si, znaš, jer... Ma ti neko učinje uslugu, čovječe te stavio u zatvor te nedelje. Bukva, nema mjesta u zatvoru. Ali da ti kaže da nećeš, znači nikad. I da ti pušta. Znaš, sigurno dobio bi priliku, sigurno bi se vratio brzo. 100%, pa sinoć je bila Valuja, ovo sjevalo je po gradu baš nešto, ono, iz Vekrom Grom tu u Trgu Nikola Pašića, otprilike baš blizu, i ono, meni PTSD, bukvalno, jer ljeto sam onaj bio na moru i kampao s djevojkom baš tik do mora i krenula Valuja, i ono, nešto u 3 sata mi kao, šator sklapa i sve da se sklonimo, otprilike, jer ono, pucaju grome oko nas, izvekne grom, tipa, 2 metra, mislim nije 2 lupić, 20 metara, pored nas je prepolovi drvo.
kada je to puklo, sutradan, ma ja, ma ništa, sve je okej, okay, znači, znaš, tako da da, onaj, treba nam onaj, taj neki reality check, ja mislim, češći. Bilo bi to, samo da nije smrtonosno. Da nije smrtonosno, ali mislim... Pa to se stalno dešava, znaš, to puta si čuo, jest. A preživio i sad, da. Ostanaš, počeo da se upoznaje sa svojom porodicom, sa svima, da sve voli, da bude dobar čovjek, da, a ovako, da, nažalost, jeste tako, bukvalno. Igor, hvala ti. Hvala tebe.